To je nekako uvek zanimljivo, mislim, ja poredim sa onim kad sam ja bio mali. Mislim, ja sam isto rekao da mislio, možda ovo zvuči malo banalno što sam sada da kažem, ali ja sam isto da si dobar. Pa kad sam vidio nekad dresere koji priče, zima sedi, lezi, oni služi, oni to nastavi. Tako da, eto, to je jako zanimljivo, ali evo, saznao sam sad kada sam veliki, da mu se pričaju. Mislim da je jako važno to što pas Danko govori da se on ne plaši, da on bude hrabar, da zapravo svi klinci, pa i mi odrasli zapravo, ko sam ja naučio iz ove predstave, da kada ulazim u svaki novi korak, da on bude hrabar i bez straha.